Potrudili smo se i eto, Bogu hvala. Ekskluzivno, priče koje Srbija još nije čula. I svakog vikenda po 1.400.000, 1.500.000 ljudi. Ja ne znam zašto. Bravo. Ne znaš zašto. Šta ti to mi je kosmodisk, od kad ga nosim, leđa me više ne bole. Ali dok sam ja čučnuo, dakle, tu kamerman hvata kadar. Gost emisije, Saša Pantić. Logično kad je nešto na leđima. I on to shvati da mi njega kao nosimo na... I oni su, Zlatko Spasić, javi se Zlatko, čovek u potpunom strahu u Prištini. Nema žive duše, samo njih 1000 delija, svi pobegli, nema šanse. Javi se, čovek izlazi u strahu, ovi aplauz, dolaze, nose čoveka na leđima. Ja svakog dana u 12 sati zvonim na vrata i donosiš slatkiše. 6 meseci, svaki dan. Nedelja, 10. mart, u 18:15. Što bi ja volala se meni neko tako udvarao. Nas obožavaju, dakle... Gospođu godina. Dobroveče, Srbijo. To je meni drago i čast, to su žene sa iskustvom, jel? Dakle, one znaju da procene kako treba.